Janjuš je nasrnuo fizički na svimerku Jovanu Cvijanović, a zatim i na Maju Marinković, zbog čega je obezbeđenje hitno reagovalo. Naime, tokom svađe Janjuš je otišao korak dalje, te se gurao sa pomenutom učesnicom, da bi je na kraju i udario u predelu lica. Učesnici su tokom obračuna vrištali, a mnogi su poleteli ka njima kako bi razdvojili Cvijanovićevu od njega. Nakon nasrtaja na Jovanu, u sukob je ušao sa Majom Marinković, a Aneli ga je držala kako ne bi došlo do fizičkog kontakta. Jeću ti mamu i tebi tvom tati, rekao je Janjuš Maji. Ne, Janjuše, nemoj, vrištala je Aneli. Obezbeđenje je hitno reagovalo, te je sprečen veći haos. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.